Šta pretpostavlja 2025. godina? Šarenu lažu ili datum ulaska Srbije u Evropsku uniju? U ovom trenutku čini se i jedno i drugo. Tačnije, sa kog stanovišta neko želi da pogleda. Ovi gore tvrde, to je to. Konačno smo dobili ono što smo godinama tražili. Taj toliko očekivani datum. Oni ispod njih se slažu, pa odgovaraju tačno. To je to, sada je jasno da od Unije za Srbiju nema ništa. Činjenice, međutim, na posletku govore sledeće. Dobili smo konačno dovoljno dugačak štap da dohvatimo toliko željenu nam šargarepu. Pa ipak, ostaje pitanje svih pitanja. Kako i šta učiniti da se prut usput ne polomi, a mi umesto narandžaste nagrade dobijemo po prstima. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u emisiju Srbija Realno. Vaš i moj gost večeras, predsednik Centra za proučavanje globalizacije, Dejan Miletić. Gospodine Miletiću, dobroveče i vama. Dobroveče. Evo na samom početku, 2025. štap i šargarepa, nagrada ili nešto treće? Ja sam po prirodi optimista, tako da želim da verujem da će to biti kao što i predviđeno tom agendom, a volio bih da bude još i pre, ako ikako moguće. Međutim, ovde realizam i pesimizam, čini mi se, ima više prostora i nekako je možda objektivniji u smislu da zaista je mnogo prepreka i mnogo je tih mogućnosti da se spotaknemo na tom putu, ali to ne zavisi naravno sve samo od nas, zavisi od regionalnih odnosa, zavisi od faktora, od situacije u Evropskoj uniji. Znate, postoje tu izazovi za Evropsku uniju, vrlo snažni. Tako da nadati se moramo, trebamo da radimo zbog nas, zbog naših institucija, zbog našeg sistema, zbog naše dobrobiti, a naravno ti rokovi su dobro došli ukoliko uspemo da ih ostvarimo. Ali u ovom trenutku koliko su realne šanse, evo da kažemo, spomenuli ste optimizam, pesimizam, negde realnost, dakle koliko su realne šanse da 2025. postanemo članovi Unije? Zapravo, kada u samoj Uniji kažu da je 2025. provizoran datum, šta nam govore, šta nam poručuje? Pa, poručuju da ni oni nisu sigurni da mi to realno možemo. Ako posmatramo ekonomske parametre, to nije tako realno. Kad je Hrvatska ulazila u Evropsku uniju, ona je imala bruto društveni proizvod i nivo ekonomski koji mi sa rastom od 5% godišnje ne možemo da stignemo za 15. godina. I to znači duplirali bi onda bruto društveni proizvod. I to govori samo da... A predviđen je ovogodišnji rast od 3,5%. Ja se nadam da će on biti čak 4, ali to i dalje nije dovoljno da bismo ekonomski zamajac imali toliki da bi ti parametri ekonomski ispunili mastriške kriterijume, takozvane. Ali ne radi se samo o tim ekonomskim aspektima, jer oni mogu da se, znate, Srbije, malo tržište, mala zemlja, može tu da se naglim investicionim poduhvatima, naglim angažmanom zapadnog, pre svega, sveta, jer investicioni potencijali su kod njih. To nije u Rusiji, nije Kina, ima infrastrukturne neke interese i tako dalje, ali su to uvek krediti koje treba skupo plaćati, što kažem. Teško je očekivati neke takozvane greenfield investicije gde oni dižu fabrike ničega i zapošljavaju ljude i tako dalje. To prosto ne vidi se da je kineska ideja uopšte u investicijama. Tako da mi moramo da se oslanjamo u tom smislu na Evropsku uniju, eventualno Sjedinjene Američke Države, ukoliko one izađu iz ovog svog pogleda na svet trenutno, gde kažu samo Amerika, odnosno pre svega Amerika, i to sve menja nekako. Ipak, kada pogledate vi situaciju da je 80% trgovinske razmene Srbije sa Evropskom unijom i zemljama koje su na putu ulaska u Evropsku uniju, znači ovaj Zapadni Balkan pre svega, da je to u stvari naša osnova za razvoj ekonomije, onda je to nešto što, tako reći, zavisi od Evropske unije i taj ekonomski razvoj. Tako da je to jedan aspekt teškoća. Onaj drugi aspekt, da, sledeći aspekt je u stvari taj političko-bezbedonosni.
koji u stvari je vrlo složen. Mi vidimo da je Hrvatska ušla sa nerešenim granicama, sa Slovenijom, sa Bosnom i Hercegovinom, sa Srbijom i ušla u Evropsku uniju. Sada se uveli sad... Što su iz Evrope rekli da više neće da dozvole? Neće da dozvole, ali u stvari to je kao kad biste rekli, znate, vi možete da želite, možete sve da uradite, ali ako neko od suseda kaže vi ne možete da, ili nećemo s vama rešiti, kao što je Izetbegović juče ili ovih dana priča, da prosto kaže... Mi narednih 7 meseci nećemo ni da razmatramo da rešimo situaciju s granicama. A s Hrvatima, kažemo, 2 godine, pa ćemo tražiti neki način arbitraže ili neko... Da zapravo ne zavisi sve od nas. To sam htio da kažem. Sa Kosovom i Metohijom, koji mi ne priznajemo, koji ide taj neki proces unutrašnjeg dijaloga koji treba da da neke scenarije moguće za rešenje tog problema sa Albancima na Kosovu i Metohiji i tako dalje. To je opet jedan izazov kako to sve rešiti. Tako, hoću da kažem, imamo realne političke, bezbedonosne parametre koji prosto ukazuju da to nije u našim rukama sve. E sad mi, s treće strane, opet imate ove strane faktore. I sad mi imamo neku poziciju koja sad se pokazuje na moje iznenađenje, priznajem, jer ja sam bio za mnogo radikalnije mere i mnogo brže poteze integrativne, ali imam sad utisak da ta spoljna politika neutralnosti u ovom trenutku ima benefite i daje manevarski prostor Srbiji mnogo veći i čini mi se da čak otvara neke šanse, jer mi vidimo da ni zapad, ni istok, niko nije siguran kako će ova turbulencija svetska se kretati. Tako da tu treba uvek imati više mogućnosti. I mi smo otvorili tom nekom principijelnom, ajde tako da je nazovem politikom, otvorili smo neki manevarski prostor. On sigurno neće biti dugoročno. Da, ali pitanje, da, upravo to, pitanje je koliko je on dugoročno. On ne može da bude dugoročno, da. Pitanje je koliko je širok prosto taj manevarski prostor, s obzirom na to da je potrebno uskladiti spoljnu politiku sa Evropskom unijom, ali pričat ćemo o tome. Da. Interesuje me, kad smo već spomenuli, dakle, šta nas sve čeka na putu ka Evropskoj uniji, poglavlje 23 i 24 vladavina prava, dakle, to je ono što zavisi isključivo od nas. Međutim, daleko se odmaklo nije. To je problem, hronični problem zemalja u tranziciji, u smislu da mi imamo, a ekstra mi koji smo prolazili ovu neku golgotu gde je partokratija na neki način, odnosno ili vladavina partija određenih, uvek nastojala da ostvari kontrolu nad sudstvom. I sada mi imamo potrebu struktura, ma koje da su, i prethodne, i ove, i one, da ovladaju prvo pravosuđem. I sad je to nekako uvrežilo se kao da je to normalna stvar. Uh-huh. A s druge strane, vi zaista imate, zbog baš tog načina razmišljanja, imate ljude koji su direktno postavljeni od strane partija i pre, a i sada se to nastoji. I onda imate disproporciju kao pristrasno odlučivanje. I to je naravno vidljivo i sa strane i u odlukama koje se donose i tako dalje. To nije lako promeniti u svesti ljudi pre svega. A s druge strane, jer opet je tu, ima i tih stranih elemenata uvek da se to ima u vidu. Jer ima nekih interesa koje određene zemlje iz inostranstva smatraju da su njihovi prioriteti. I onda one isto vrše pritisak na države. I onda vi, kada odstupite od nekih prava koje su prirodna prava na neki način, da bi zadovoljili neke interese, nazovi stranaca, onda vi uvodite sebe u problem pravičnosti. A da ne pričamo o tajkunima, o kriminogenim strukturama, o vezi, ne znam, organizovanog kriminala i političara. I onda se to reflektuje kroz... To naravno je lako reći da možemo da iskorenimo, a teško je ostvariti zato što je to jedan proces. Vi imate, ako poštujete institucije, vi kada izaberete nekog, on mora imati svoj mandat, pa kad mu tek istekne mandat, onda možete da razmišljate šta dalje s njim. A opet, ko će razmišljati, nego opet partije. I onda, to je taj jedno vrzino klupko ili kolo, kako hoćete, koje treba, ili gordije čvor, preseći u nekom trenutku. Pitanje je da li je bilo ko je na vlasti, kogoda je na vlasti, da li ima dovoljno hrabrosti, odnosno dovoljno želje da preseče taj gordijev čvor, jer prosto sebi bi oduzeo... To sam teo da kažem. Jedan veliki, jak, snažan alat kojim on može da modeluje situaciju u zemlji na način da sprovodi neku svoju politiku koja je na ivici zakona, uslovno rečeno. E sad,
kad ste vi u tranziciji, nije to uvek nešto što je nepoželjno. Sad ja govorim ovako malo više kao posmatrač sa strane. Naravno da je pravičnost osnova jednog društva. Ali hoću da kažem, imamo mnogo nepravilnosti koje u kontinuitetu su traju. I sad mi ne možemo da mrdnemo u nekim sferama. Znate, taj, evo, o tom Beogradu na vodi, tako dalje. Mnogo mi je draže da vidim da to tamo rastu te neke zgrade i tako. Sve nešto radi, molim vas. Pa to, ne, a onda su bile barake, bilo neko smetlište, bilo i tako dalje. I sad neko je uzurpirao to zemljište posle 45. Pa je tu ih sad ima kao određena prava i tako dalje. I šta sad? A to je jedan primer koji mi smo videli koliko je dramatičan bio, jer s jedne strane zakon zaista govori ne možete da, ne znam, oduzmete nekom nešto, posebno kad je u sudskom procesu, pa je nerešeno, pa ne možete vi sada da rešavate pre nego što je sud doneo odluku i tako. I onda bi to moglo da se razvlači. I onda se dese fantomke, desi se... Naravno, na najružniji mogući način i tako dalje, ali da li bi se pomakli mi daleko? Da li bi se stvari pomakli da neke te fantomke se... I sad je to ta, s jedne strane, zakonska moralna dilema, a s druge strane, interes grada, ljudi... Da, ali da li tu, moram da vas pitam, gospodine Milićiću, da li tu uopšte može da postoji dilema? Dakle, tu ne bi smela da postoji dilema ako govorimo o pravnoj državi, ako govorimo o vladavini prava, ako govorimo o zapadu i tekovinama zapada, dakle, tu ne bi smela da postoji dilema u smislu da li imamo papire da porušimo bilo šta ili ne. Naravno, vi ste tu potpuno u pravu, ali ja hoću da govorim koliko je to sve složeno u našim uslovima, što kaže, sprovoditi egzaktno zakone, jer imate nerešene stvari od pre. Znači imate još neke, denacionalizacija nije izvršena. Mnoge stvari još čekaju da budu. Ja prosto ne zavidim nikom ko je sad trenutno na vlasti, jer to je ogromna odgovornost. Imate mnogo zaostalog posla i mnogo stvari treba hitno, odnosno ubrzano rešavati. Tako da hoću da kažem, mi tu nemamo dileme. Naravno da pravna država i nezavisno sudstvo i uopšte poštovanje nekih zakonskih normi ne sme da se dovodi u pitanje. Ja tu nemam dileme u tom kontekstu. A s druge strane, ipak realan život nekad podrazumeva neke stvari, ali je to onda presedan koji može da postane pravilo i da ugrozi razvoj jednog društva. E sad, to je ta dilema šta činiti u takvim situacijama. Kada bismo mi znali ko je, eto, u krajnjoj liniji, ako govorimo sad o tom slučaju Sava Mala, kada bismo znali ko je uradio to što je uradio, možda bi javnost malo drugačije gledala na to, ali mi do dan danas nemamo odgovor. Ali dobro, hoću da vas pitam još jednu stvar. Spomenuli smo, dakle, sve te prepreke koje nas čekaju na putu ka Evropskoj uniji, neke premostive, neke manje, ali ono što je u ovom trenutku čini se u fokusu svetske javnosti, ne samo naše, to je poglavlje koje nijedna druga država nije imala. Mi ga imamo, to je poglavlje odnosa sa Kosovom i Metohijom. Dakle, prosto moram da vas pitam šta znači normalizacija odnosa sa Prištinom. Da li to znači stolica u Ujedinjenim nacijama? Verovatno da. U kontekstu, jer inicijativa koja dolazi iz Nemačke je kao istočna i zapadna Nemačka, da se tako reši stvari, da se prihvati jedna realnost, da postoji neke institucije na jednom delu teritorije koja se deklariše kao druga država i u tom kontekstu mi ne priznajemo, ali omogućava se normalno funkcionisanje tog sistema i eto, zapadna Nemačka je jednog trenutku istočnu Nemačku prihvatila i tako dalje, ali su to bili Nemci s jedne i druge strane. I to je ta velika razlika. Mi imamo situaciju da je na drugoj strani velika većina u stvari Albanaca. I to je taj problem. Albanci misle da vreme radi za njih tako što će prolongirati sve procese, verujući da na taj način će sve manje Srba živeti na Kosovu i Metohiji, a da će onda oni vremenom pokazati da je faktičko stanje tako kako jeste i da prosto šta sad, gde ćemo, šta ne možda pobijemo te ljude tamo, nisu oni ni krivi. To su neki odnosi koji su se u jednom istorijskom trenutku desili. Ali šta hoću da kažem? S druge strane, oni zanemaruju jednu vrlo kompleksnu činjenicu da Srbija neće stojati nema
sve vreme. Posmatrati sa strane. S druge strane, vidimo, postoji određeno naoružavanje i vraćanje snage Srbije i u vojnom smislu. Srbija je zavezala ruke Kosovo i Metohiju u tom kontekstu. Ne mogu oni sada da prave, oni mogu te specijalne snage. Znate, to je naivno očekivati da ćete civilnom odbranom i zaštitom moći eventualnom nekom sukobu i tako dalje. Srbi koji žive na Kosovo i Metohiji mogu da budu okidač koji u svakom trenutku možda izazove neki sukob u smislu da Albanci incident se neki desi ili ne znam ja. Evo, mi videli smo ubistvo Olivera Ivanovića. Kolika je to tragedija bila, ali je tu bilo konfuzija i tako dalje i smirena je situacija vrlo brzo. Ali da, ali da recimo u takvom jednom incidentu je zapaljivo se reagovalo, vi možete komotno da uđete u jedan lokalni, regionalni rat u kome Albanci, mislim, ne bi imali podršku ni Amerike, ni sveta, verovali ili ne. Hoću da kažem, više nema interesa tu američkih tolikih da bi oni sada iscrpljivali se ili sukobljavali se sa Rusijom koja je sada rastuća ili sa Kinom i činili neke stvari koje su pre bili spremni da urade. Ali ne samo Amerikanaca, ni Evropa. Tu bi se kritikovalo, ali bi se uglavnom čutalo. Hoću da kažem, jer raspodela snaga nije ista kao početkom, odnosno 1990. Pričat ćemo i o tome tokom emisije. Ono što me interesuje, to je da, e sad, kroz svu ovu vašu priču, dakle, nikome to nije u interesu, naravno. Onda dođe nemački ministar spoljnih poslova i kaže Srbija bi trebalo da prihvati realnost i da prizna Kosovo. Da, ali odlazeći, prvo da se razumemo, jedan veliki pritisak je na albansko rukovodstvo na Kosovo i Metohiji izvršen u kontinuitetu. Prvo su počeli da gube priznanja. Pa su onda sud za ratne zločine na Kosovo i Metohiji za Albance. Pa onda oni odlaze ambasadori protestno sa njihovih skupova. Onda oni se žale na Evropsku uniju kako ih ne, i svet, kako oni obećaju jedno, drugo se dešava. Onda dobijamo zabranu Haradinaju, pa onda da je možda uđu u Sjedinjene Američke Države. Pa, ali to je sve zbog suda. I zbog suda, ali i zbog drugih. To je sve priprema. Znate, taj sud je priprema u stvari za eventualne pregovore koji će doći. Jer ako oni zadrže to stanovište i svoj taj princip da su oni apsolutni pobednici i da to što im je dato treba još da im se da i da budu mezimče sveta neprestano, a u cveta korupcija, organizovani kriminal, cveta što šta tamo, znači nema perspektive. Kad bi liberalizovali granice sada na Kosovo i Metohiji pa im dozvolili putovanja Beli Schengen, kao što oni se žali i stalno traže od Evropske unije, ja mislim da 50% bi odmah otišao. Znači, ne bi se zadržao 5 minuta. To je drama dobiti vizu na Kosovo i Metohiji ako hoćete da odete u Nemačku ili, ne znam, u neku zemlju Evropske unije. Hoću da kažem, znači, to je toliko loše stanje i besperspektivno da prosto to ne može da se tim nekim tvrdim stavovima opravda. Jedino rešenje za region, odnosno i za Kosovo i Metohiju i za Srbiju, je da nađe neki dogovor koji bi bio prihvatljiv za jednu i za drugu stranu. A šta nam govore te reči odlazećeg, kako kažete? Pa, hoću da kažem, neko je morao da im da neku svetlost u tom mračnom tunelu gde oni odjednom su sad u drugoj poziciji. Nisu ni oni razumeli šta ih je snašlo. Oni su mislili da će to uvek, kako da vam kažem, navikli su se na... Mislili su praktično, ajde da to kažem ovako, a vi me ispravite ako grešim, da će briselski sporazum ostati mrtvo slovo na papiru. Jer sve ono što je potpisano u briselskom sporazumu, ajde da kažem, implementirala, primenila je Srbija, Albanci nisu primenili ništa. Osnova svega je zajednica srpskih opština i sud za ratne zločine. Dakle, koliko smo daleko od formiranja zajednice srpskih opština od početka rada suda za ratne zločine? Oni time što to nisu uradili, su sebi vezali ruke. To je za nas penal situacija, jer onda ne može, nijedan pritisak prema nama nije realan i nije opravdan. Jer naša država je ispunila sve ono što je dogovoreno pod pokroviteljstvom Evropske unije. Albanci sa Kosova i Metohije to nisu. I to govori o
pogrešnom stanju svesti, ajde tako da kažem. I čini mi se da to je dalo velika krila i srpskoj diplomatiji šire. Mi smo mnogo popravili našu poziciju i u Evropskoj uniji i na svetskoj sceni, uslovno rečeno. Mi vidimo promenu u američkoj administraciji, nezavisno kako to delovalo iz naše perspektive, ali brojne promene su se desile i od naših zadnjih razgovora, a i od unazad recimo nekoliko meseci. Prosto došla je na red agenda i Balkan u novoj administraciji. A pričat ćemo o tome. Evo samo da odgovorimo na ovo pitanje. Dakle, kada možemo da očekujemo i pored svih tih pritisaka, pored svega što se dešava, još uvijek nema zajednice srpskih opština, sud za ratne zločine nije počeo da radi. Dakle, da li se čeka nastavak tih pregovora u Briselu, pa da se onda kaže, evo, počeće da radi sud za ratne zločine, a vi Srbi zbog toga, iako je to trebalo odavno da bude, morate da pristanete na to i to? Ne. Neće niko pristati ni na kakve uslove dodatne. Mislim da je to naivno posmatrati da smo mi sad u nekom škripcu i da će neki pritisak se takav desiti gde koji mi ne možemo da podnesemo, pa će oni ne znam što. To prosto, situacija u svetu nije takva. Znači, ne postoji način da jedan dogovor koji je napravljen i sproveden sa naše strane, da ova druga strana ne sprovede i da to, kad se sprovede, kaže, e sad vi morate još ne znam ovo. To prosto ne može da se desi, neće se desiti. To ne treba se plašiti tih scenarija. Osnovna stvar je da mi imamo jednu stabilnost, jednu snažnu poziciju unutrašnju, znači da ne postoji ta devijacija u pristupima tolika da nismo u stanju da krenemo napred. Jer mi smo četvrt veka u jednoj vrlo složenoj i više, to skoro 30 godina će biti u jednoj podređenoj kao parija sveta i Evropske unije. I uopšte kao neki negativci koji su predodređeni da to budu. Sad se polako sa Katalonijom, sa mnogim problemima, sa terorizmom, sa, ne znam, islamskim, pa onda vi vidite na Kosovo i Metohiji najviše procentualno u odnosu na broj stanovnika, najviše ljudi je učestvovalo u islamskoj državi, u borbi za islamsku državu, pa vi vidite onda novi aspekti se, nove činjenice se nižu koje pokazuju da u stvari taj odnos prema srpskim interesima, jer ne treba zaboraviti, Srbija je unela u Jugoslaviju i posle Prvog svjetskog rata i posle drugog najveći broj žrtava i sve što je imala praktično u jednu novu tvorevinu koja se zove Jugoslavija. Tu nije bilo Bosne i Hercegovine kao države, tu nije bilo Makedonije. Crna Gora je prihvatila da bude deo Srbije pre nego što se bilo šta od toga desilo. Onda Slovenija nije imala svoju državu, mislim, hoću da kažem to, i sve smo uneli za uzvrat u raspadu Jugoslavije koji mi nismo hteli prirodno da prihvatimo. Mi smo dobili takav jedan tretman, nečuven i ne, kako da kažem, doprinili smo mi svojim ideološkim rukovodstvom. Imali smo mi rukovodstvo koje je lako bilo... Dobro, ali to je vreme. Da, ali sve to, hoću da kažem, ne može sada da niko se pravi kao da se sve to nije nikada dogodilo i kao da Srbija nema svoja prava na Balkanu. Ona je svojim žrtvama natopila Balkan braneći od fašizma, braneći od hegemonija Austro-Ugarske, od mnogih koji su pokušavali da ljude na Balkanu pokore. I sada imate situaciju da pola Bosne i Hercegovine su Srbi tamo. Imate pola Crne Gore, uslovno rečeno trećina se deklariše kao Srbi. Imate Makedoniju koja je raspolućena, maltene zemlja, koja se pokušava neprestano se prikaže kao jedna ne znam, progresivna država, što je vrlo složeno, jer ima unutrašnje nestabilnosti, a opet je na neki način čak i to Srbija omogućila i tako dalje. A da ne pričamo o uticaju Srbije na Kosovo i Metohiju, koji ne odlazi sa Srbima. Mi imamo duboke korene tamo u društvu i mnogi Albanci. Da, ali onda dođe izveštaj koji kaže Srbija svrstana sa, ne znam, Jemenom, već Sirijom, nije ni važno, koji kaže da je Srbija zemlja koja finansira, preko koje ide finansiranje terorizma i tako dalje. To su negativne tendencije, odnosno negativne stvari koje su institucionalne, odnosno neko opere novac po nekom osnovu, jer smo mi ni u Evropskoj uniji, niti tu smo i blizu i daleko. I neko proceni da može
preko nas da neke stvari završi. Dakle, niko tu nije apostrofirao, na primjer, Makedoniju. Niko nije apostrofirao zemlje bilog Bosnu i Hercegovine. Ali niko nema Srbiju. Da, niko nema taj nivo nezavisnosti da može da napravi takav jedan potez koji je rizičan. I to je neko je verovao verovatno da to neće biti registrovano, da razumemo. To je iz nekog dela sistema i neko razmislio i procenio, kaže to će proći, neće oni smeti da nas apostrofiraju i to se, nažalost, negativno, mislim na sreću, jer ta tendencija je vrlo negativna, ta potreba da se sarađuje. Ajde da kažemo samo, da objasnimo, na primjer, gledalcima, ako kažemo finansiranje terorizma, dakle nije Srbija dala nekom novac i isfinansirala, možda je, šta to pretpostavlja? Prodala oružje nekoj strani koji nije trebala da proda oružje? Između ostalog, ima više opcija, postoje više opcija. Postoji da neki novac uđe po nekom osnovu koji nije realan, a da neko oružje možda je otišlo u Siriju ili, ne znam, u Africi negde ili tako dalje. I da je onda to dospelo u ruke ljudi koji u stvari možda čak ratuju za neku, možda i islamsku neku priču, možda i otkud ja sad ne bi sad detalje, niko to detaljima ne više nagađamo. Ali to znači da je novac ušao, a da je iz Srbije izašlo ili taj novac transfer napravljen na treću stranu, pa je to iskorišćeno negde. Napravljena je neka operacija koja je doprinela da ojača terorizam u nekom delu sveta. Dobro. Ubistvo Olivera Ivanovića, spomenuli smo to ubistvo. Dakle, kako biste prokomentarisali? Je li to terorizam? Da li su neke druge priče u pitanju? Kako biste prokomentarisali njegovo ubistvo? I naravno, istragu koju je usledila. Mislim da ja ću sad, posle svega, ja sam se izjašnjavao po tom pitanju više navrata, indicije, sve govori da je u stvari u pitanju, pre svega, da su kriminogene strukture u pitanju koje su izvršioci. Ali s obzirom na mesto ubistva, tajming ubistva, odnosno poklapanja datuma određenih, ne znam, sve ukazuje na to da iza toga stoji jedna ozbiljna priča, odnosno neka strana služba. Da li ćemo sad, ja mogu da pretpostavljam ili da dajem verovatnoću veću da je jedna ili druga, ne znam da li to ima potrebe, šta ja mislim, ali je činjenica da tako jedno ubistvo je imalo više dimenzija. Ja bi ga čak povezivao, to malo ljudi, niko čini mi se da nije uradio, ja bi povezivao i sa nemirima na derbiju, gdje smo imali one... Aha, u kom smislu? U smislu podizanja besa, energije negativne, ljutnje neke. Znate, kad gledate i kako se tuku krv, lipti, ovo ono, odjednom uzbudite se i postajete agresivniji. Jer kao da je neko želeo da prodrma Srbiju i da izazove neke reakcije koje bi možda bili rušilački u nekom smislu. A onda je došlo ubistvo čoveka koji je most na Mitrovici, na neki način organizovao je odbranu sa srpske strane, odnosno odbranu, zovimo ga kako hoćemo, ali hoću da kažem, čovjek koji je tamo imao ugled visok, nije on tek neko koji je imao direktnu vezu sa predsjednikom Srbije i u svakom trenutku je mogao da ga okreni, da kaže vidi šta se dešava. U nekom smislu personifikacija uz još pojedine ličnosti. Ali je imao kanal, mogao je da direktnim informacijama i on je to i radio. Ne samo što je u zadnjim intervjuima na medijima ukazivao na kriminogene grupe, određene tri klana neka i tako je on to izjavio. I ne samo da je to ukazivo i predsjedniku Vučiću na te opasnosti da iskoristi se ta neka siva zona, da se razumemo tu, odmah kažu, čim kažete vi ima kriminala u srpskom delu... Ali govorim o srpskom. Ne, ja hoću da govorim, čim kaže, onda treba se osvrnuti, ne znam koji su po narkoticima, Albanci sa Kosova i Metohije i tako, naravno, to je poznato. Ništa ja ne amnestiram ja albanski terorizam i kriminal i to sve što se dešava tamo, time što ukazujem na nešto što analitikom određeno može da se dođe kao činjenično stanje. Najveća verovatnoća je da su ubice iz kriminogenih struktura i to verovatno Srbi. To nije lako čuti, nije lepo, ali je njima objašnjeno da samo oslobađaju se jednog neprijatnog svedoka s jedne strane i da to ima više dimenzija, a s druge strane je taj koji im je to objasnio, procenio da to može da izazove dodatne nemire i uznemirenja, jer je odmah puštena
informacija da iza toga stoje srpske službe. Jasno. Što je nelogično, jer to podsjetit ću, samo dan pre toga je japanski premijer posle 30 godina bio u poseti Srbije. Znači, to niko ne bi potrao takvu jednu posetu i diplomatsku, uslovno rečeno, pobedu. Zna se Japan koji je tehnološki gigant i kakav je Japan investicioni isto kakve su njegove mogućnosti u tom smislu. To je jedna stvar. A druga stvar, Oliver Ivanović je na lokalnim izborima vrlo mali procenat glasova imao i nije predstavljao realnu opasnost po srpske interese. Mislim, ima mnogo tu koincidencije. Odabrano je i datum je odabran, i mesto je odabrano ubistvo i tako dalje. 4 godine od smrti njegovog kuma, ubistva njegovog kuma. Pa onda u Račku masakr. Pa onda auto koji prema Južnoj Mitrovici se spaljuje. Pa onda, znate, to su sve neka, pa onda ispred političke stranke. I sve to kao daje ono, sve to jasno kao. A u stvari, naravno, više slojno je sve to i to je, kako da vam kažem, pokazalo se i posetom predsjednika Vučića na Kosovu i Metohiji koliko je manipulacija, jer ona je sirotinja, ona tamo, ona ne dobija ništa od silne pomoći koje je Srbija davala i daje. Neko tu skreće taj novac i veliki su to interesi. Tako da je to opasan teren i retko ko je u stanju i da priča o tome, jer ljudi računaju samo o štetu mogu da imaju, a protumačit će ih neko kao protivnika srpskih interesa. A istina je mnogo važnija. Da, koliko sad sama Srbija ima štete toga, kada govorimo, znamo svi ko je bio Oliver Ivanović, naravno, i šta je za Srbiju značio, ali kada govorimo s političkog dela, govorimo o pregovorima, u Briselu srpska strana je prekinula pregovore, rekla pregovori neće biti nastavljeni dok ne bude bilo rešeno ubistvo. Rešenje ubistva nema naznaka. Dakle, Vučić i Tači su se sastali, ako se ne varam, u Sofiji, razgovarali o nastavku pregovora. Dakle, kada očekujete da može da dođe do nastavka pregovora? Pa, da li će se čekati to razrešenje ubistva? Neće se ili čekati. Ne, nažalost. Mislim, nažalost ili na sreću. To je kako hoćete. Znate, takvo ubistvo je pomalo i naivno očekivati da će se lako, ako je stvarno služba neka ozbiljna iza toga stala, ti izvršioci će vjerovatno biti ubijeni pre nego što će do njih doći bilo koji organ da ih, kako da vam kažem, da ih otkrije. Ako uopšte postoje indicije, a ja verujem da postoje indicije, procene su, verovatno, da to ne donosi niti albanskoj strani, ne znam kako dobro, kad bi utvrdili šta, niti srpskoj. A srpska, taj neki bedni kriminalac koji je veš sa oružjem, nije odgovor na ono što se dešava. Srbija ne sme da dozvoljava da gubi istaknute ličnosti nasilnim putem. Znači, jedno je demokratskim procesima, ali ubistva kao rešenje situacije su najgori scenarijo koji može da nam se desi, jer to je divlji zapad. I svako ko je na svakoj poziciji može sutra dan da očekuje da u stvari neko će se drznuti i razmišljati da je to jednostavno. To su stvari koje ne sme jedna ozbiljna država da dozvoli. Spomenuli smo, dakle, konstatovali da će do nastavka doći i ako ne bude došlo do rešenja ubistva Olivera Ivanovića, ali moram da vas pitam, ima li snage Evropska unija bez Sjedinjenih Američkih Država da dovede pregovore do kraja? To je to pitanje uključivanja Sjedinjenih Američkih Država u eventualne pregovore. I onda smo mi reagovali da ako se uključi Sjedinjenih Američkih Država, treba da se uključi Rusija. Ima i smisla. Jedno i drugo ima smisla. Teško je naterati Albance na bilo koji, sa Kosovo i Metohije, na bilo kakav ustupak ukoliko Sjedinjene Američke Države to ne izvrše pritisak na način na koji oni to znaju, a oni malte ne sve drže tamo i bez njih mogu samo balisti da budu po planinama i tako dalje. Nema ozbiljne odbrane njihovih interesa. A Sjedinjene Američke Države više nisu toliko zainteresovane za ne znam kakvu odbranu albanskih interesa na Kosovu i Metohiji, jer sad Srbija poprima mnogo veću ulogu i važniju ulogu regionalnu. I sad u jačanju Rusije, u jačanju Kine, uslovno rečeno, koje opet nema bližeg saradnika od Srbije u ovom delu sveta. I to je realnost. Isto to. Oni priznaju to. Ta bliskost odnosa njihovog sada već doživotnog predsjednika. Znate, to nije jednostavno. To malo teško i razumeti koja je to ta lična relacija sa čovjekom koji ima ovlašćenja jedne takve države koja 1,5 milijardu stanovnika ima sa takvim rastom i tako uspešne u ovom 21. veku,
i tako dalje, imate direktne relacije. I to je nešto što malo zemalji, malo predsjednika u svetu ima i da to da može da računa na tako nešto. Zašto to ističem? Ističem da to promenja poziciju Srbije i to je ta neutralnost da Srbija je otišla drugim putem. Pitanje je da li bi se ti odnosi sa Kinom razvili do tog nivoa. U ovoj sad situaciji Srbija čak i da ubrzate, ti odnosi bi ostali. To je vrlo zanimljivo, jer Kina ima tradiciju, ako mi poštujemo njihove interese, oni će poštovati naše. To je jedan, hoću da kažem, Kosovo, odnosno Kosovo i Metohija, nije više taj element koji na nekoj globalnoj sceni predstavlja važan faktor. Svi će zažmuriti. To se dešavalo i pri raspadu Jugoslavije, pa Bosna kolike godine je krvarila. Svi zažmure. U nekom trenutku su se setili, kad su jedni i drugi naše interese vidili su iz Rusije, su vidjeli da ne može krvavije da bude i da ne mogu više da to razlači se taj konflikt. Iz Amerike kažu, ajde sad smo postigli neke stvari, sad ćemo da napravimo mir, mi smo ti mirotvorci globalni, a ne neko drugi. I svako je našao svoje interese u tom procesu raspada. Ali sada, to je totalno izmenjena situacija, ukoliko Albanci za Kosovo ne budu spremni na kompromise, ja sam ubeđen da u ne tako dugom roku imat ćemo novi sukob, ozbiljan dole, s rezultatima neizvesnim. To nikom nije dobro. Ja ne vidim ko to može da bude, kome to ide u korist. Dakle, sukobi se ne isključuju? Apsolutno se ne isključuju, ukoliko nema kompromisa. Kompromis će morati da se napravi ili neće biti dogovora. Ukoliko nema dogovora, kreće zaoštravanje u nekom trenutku. Koji je taj trenutak, to će birati strane. Sad, kada mi govorimo o toj vojnoj neutralnosti koju ste spomenuli, dakle, i bilo kakvoj vrsti neutralnosti u smislu usklađivanja spoljne politike sa Evropskom unijom, dakle, ukoliko Srbija reši da pređe na jednu stranu, to neće pokvariti odnose sa Pekingom možda, ali će svakako pokvariti odnose sa Moskvom. Da. Dakle, kako ne pokvariti odnose sa Moskvom ako je za to potrebno uvesti sankcije? Prosto, kada bi, prema vašem mišljenju, kada bi sada odlučivali o tome, dakle, Evropska unija ili sankcije Moskvi, šta bi bila odluka vlasti? Teško hipotetičko pitanje. Ne verujem da bi Srbija u ovom trenutku bila u stanju da uvede sankcije Moskvi. Mislim da je ta energetska zavisnost s jedne strane, s druge strane potreba da Rusija se nađe tu u Srbiji u tom procesu razrešenja kosovske drame, tako dalje, vrlo važna. Nisam siguran i zato Evropska unija ne insistira i zato Sjedinjene Američke Države ne insistiraju jer svesni su da to se neće desiti. S druge strane, Srbija računa da za tih 7 godina će preovladati zdrav razum. Jer u smislu da... Da će sankcije Moskve biti ukinute? Da će biti na putu ukidanja ili u tom smislu da to neće biti bitno nikome, jer glavne troškove tih sankcija snosi Evropska unija. Koliko je ona dugo spremna da to radi? Moskva, s druge strane, je izašla iz negativnog rasta bruto, bilo je minus 2,8 2015. pad bruto društvenog, pa minus 0,2, pa sad su na plus 2,2. Prošle godine. Hoću da kažem, vi imate, znači oni su našli načine kako da izađu. To ni približno nije zadovoljavajuće za jednu Rusiju koja je osnova, krenula sa niske osnove. I onda kad je zaustavljena, ona ne može da uhvati taj tehnološki zamajac. Ona i dalje se na resurse oslanja. Ali treba imati u vidu da je Rusija 3 puta veća od Evropske unije po površini, a ima 142 miliona stanovnika. A Evropska unija ima oko 500. Hoću da kažem, mnogo više, a to ima resursa, znate, to, ma kako neko pričao, to je dovoljno da Rusija može da izdrži svakakve sankcije u situaciji kada Kina je praktično energetski zavisna, njen rast, da bi jedna zemlja rasla, ona mora da ima energente. Kina nema dovoljno energenata, ona mora da traži rešenje. Dalje je to Afrika, dalje je Rusija. Kakav je, na primjer, evo sad kad pričamo o odnosima Srbije i Rusije, dakle, kakav je, a uslovno rečeno, kec u rukavu ili adut možda za pregovaranje, taj humanitarni centar. Dakle, Srbija kaže, evo, mi nećemo uvesti sankcije Moskvi, ali nećemo ni dati diplomatski status humanitarcima u
Dakle, tamo nišu. Još uvijek nije rešen taj status? Ne, to neće se dozvoliti. Srbija ne može da opravda takav jedan gest. To je velike razlike između situacije sa NATO snagama vezano za Kosovo i Metohiju, gde je i Rusija glasala da će KFOR biti faktor zaštite Srba i tako. Znači, njen glas je tu. I to što ta vojska mora da se snabdeva od negde, to mora da... Znači, to je ništa nema nelogično u tome. I taj, znači, upoređivanje američkih snaga na Kosovo i Metohiji sa eventualnom davanjem diplomatskog statusa humanitarnom centru je u najblaže ruku neznanje određeno, jer to nisu isti slučajevi, prva stvar. A druga stvar, zašto bi humanitarni centar imao bilo kakav diplomatski status? Objašnjenje koje je došlo sa ruske strane je da ne bi plaćali porez za Boga, evo sad sam se naježio, porez što bi uvezli, ne znam, za gašenje požara nešto ili čamce. I sad ja treba da imam to razumevanje i da pokrećem cijelu mašineriju i dovodim Srbiju u opasnost pretpostavka prema Zapadu, jer Zapad prepoznaje tu obavešteni centar potencijalni. A znate, to nije ni malo naivno. Jedno je kada informacija o nekoj akciji treba da dođe iz Rusije ili pošaljete čoveka koji onda putuje pa je ušao, prošao granicu, pa je ovo, pa ono. Prati se trag neki. A drugo je kad imate u nekom centru određenu ekipu koja u trenutku satelitom informaciju i autonomno donese odluku ili prati pretpostavka. Zamislite to. Prati nekog našeg funkcionera satelitom gde on ide i u određenom trenutku ekipa može, pošto ima direktnu vezu sa satelitom na tom mestu, legitimnu, niko ne može da uđe tu, niko nema uvid u to šta se dešava, jer to je prosto zaštićena teritorija u slučaju diplomatskog stava, i autonomno reaguju, presretne se neko se ubije ili tako i smeta njihovim interesima. Teorijski kao najgori scenariju, ali je isto realan. Ali je moguće. Je realan, jer onda nema informacije koja ide iz Moskve, pa se prosleđuje, pa dalje neko pokrio ambasadu ili nije, nego prosto imate direktnu vezu satelitom sa lociranim, kako se zove, subjektom ili ono predmetom. Dakle, to je ono o čemu razmišljaju, čega se plaši u Vašingtonu. To je sve moguće. A može tako i da bomi neko ambasadora ili nekog službenika stranog diplomatskog kora da ga kao pretnju neku prepozna ili da zaoštri odnose sa Srbijom i sa tom državom i onda izazove neke stvari. Hoću da kažem, vi nemate onda kontrolu suverenu. Jedno je, kad je diplomat predstavništvo i tu sad službe odrade svoj deo posla, humanitarno drugo i još plus najsavremenije satelitske opreme i sateliti i tako da i ljudi koje vi već ne kontrolišete u kojoj meri šta oni rade i to nisu i tako. Hoću da kažem, mnogo je elemenata, ali u svakom slučaju je malo rezona zašto bismo dozvolili uopšte razmišljanje o čemu se radi. Ima jedan moj kolega, nije važno, on kaže, što ja bi im dao to odmah, kaže, pa i mi bismo izvlačili neke informacije i tako dalje. Da, ali vi i svoju stabilnost do nekle možete da ugrozite na taj način, ne samo zbog odnosa prema Zapadu, nego i zbog interesa koje Rusija legitimno ima u Srbiji. Znate, ne možete vi monopol energetski koji Rusija ima i način na koji ona tretira na Srbija gas, ne znam, NIS i tako dalje, sve to što ona radi ovde, to nema nigde u svetu. Znači, nijedna država na ovaj način nije dozvolila Rusiji da se okoristi. Kažu da je 80% naših resursa nafte iscrpljeno već. 6 puta su veću eksploataciju imali nego kad smo mi eksploatisali naftu i gas na našim izvorima, što je bilo 30% naših potreba, kažu. Trećina naših potreba je iz naših izvora. Da podsjetimo samo, NIS je prodat zbog gasovoda koji nije ni počeo da se gradi. Neko kaže zbog gasovoda, neko kaže zbog podrške Kosovo i Metohiji, odnosno naše pozicije, neko kao trgovine, neke, naravno da toga proste su stvari. Došla je ekipa bila u situacije, bila koja je lako je izmanipulisana, bila da to mora da se uradi, inače ne znam, ovo će biti, ono će biti, prodali su za bud zašto. Mi vidimo da jedan aerodrom se proda da pod koncesiju za veće novce nego što je NIS koji imao izvori u Angoli i ne znam, nekretnine kakve sve. Znate, to je tragedija. To su ozbiljne stvari. I to ja ne znam kako niko ne odgovara za to i dokle to može da ide. Jer to je pljačka najsurovija. Mnogo je pljačkaša sad, ali ovo je strašno. Da probamo da odgovorimo na to pitanje. Dakle, ne odgovara zarad dobrih odnosa sa Rusijom. Gde se Srbija u ovom trenutku nalazi sada kada govorimo o tim odnosima Sjedinjene Američke Države, Rusija, Srbija?
Srbija se trudi da balansira tu. Ona povlači poteze. S jedne strane, eto, taj humanitarni centar ne dozvoljava to. S druge strane, ne uvodi sankcije Rusiji, omogućava Rusiji eksploataciju naših energetskih izvora. To smo rekli, ali odnosi prema Sjedinjenim Američkim Državama, da li se promenilo sada nešto sa dolaskom administracije? Naravno da se promenilo. Promenile su se stvari. Vi vidite, evo, senator Johnson je treći put u poslednjih 8 meseci bio u Srbiji, razgovarao s predsjednikom Vučićem, objašnjavao poziciju Sjedinjenih Američkih Država, slušao poziciju Srbije, izrazio razumevanje, ukazao nam je da smo mi, uslovno rečeno, lideri regiona. Imamo posetu Dačića Rexu Tillersonu u Njujorku ili Vašingtonu, ne sjećam se, ali sve jedno. Poenta jeste da je Dačić ushićeno rekao, ako ovo je zaista politika Sjedinjenih Američkih Država, to je u februaru bilo, znači ako je to, mi onda imamo perspektivu i oduševljenje bio, a Tillerson je poručio, na sretenje je poručio da se raduje razvoju naših odnosa evroatlantskih integracija Srbije, odnosno približavanju evroatlantskoj zajednici Srbije i da nam želi, baš ovim rečima, mir, stabilnost i prosperitet, ta tri faktora kao vrlo važne elemente. S druge strane vidimo da je gospodin Hoi Ti, koga ja sam lično upoznao i koji nisam imao lični loš utisak o čoveku, ali on zaista eksponent bio administracije koja je prethodno vladala i koja je demokratske i uopšte tog celog pristupa Srbiji, koji je naravno i on menjao i on je poboljšavao odnose, uticao je na poboljšanje odnosa u skladu sa nekim strateškim interesima i tako dalje. Videli smo da je u zadnje, pre nego što je bio smenjen, imao istupanja neka koja su prepoznata s naše strane vrlo, vrlo loše, kao pretnje, kao i tako dalje. I on je vrlo brzo smenjen. Do skoro je bio Matthew Palmer, VD tog sektora, koji je bio diplomata u Beogradu do skoro. Dakle, pomaci su vidljivi. I on je sad ozvaničen, više nije VD. Matthew Palmer sada je u State Departmentu podsekretar za naš region odgovoran, znači glavni u State Departmentu koji se pita za naš region kad su u pitanju analize, informacije i tako dalje. Inače, njega smatraju zaslužnim i za transformaciju Srpske radikalne stranke i formiranje SNS-a, da je on učestvovao u tom procesu. Sad, možda se nekom to, ja nisam proveravao to, ali takvo saznanje imam. Da li istini to, nek mi oprosti oni ako nije istinito, ali u toj meri se smatra da je on u dobrim odnosima sa našim vrhom i mislim da je to jedan iskusan diplomata, on je i pisac nekih obaveštenih knjiga i tako dalje. Tako da, zanimljiv čovek, čini mi se, na pravo mestu za ovaj trenutak i ako je moguće da neko bude postavljen iz Amerike, da je to povoljno u ovom trenutku, čini mi se da je to Matthew Palmer. Na samom sam kraju emisije, moram da vas pitam, predstavnice Centra za proučavanje globalizacije, da li vam se iz vlade neko obratio po pitanju pozicioniranja, na primjer, naše zemlje na globalnom planu ili po nekom drugom pitanju? Ne, nije, nije. Ali sretao sam mnogo ljudi, gostujem i na nekim drugim televizijama i srećem i ljude iz vlasti i uvek s poštovanjem. I nisam nikakav pritisak imao, budući da ja verujem u Srbiju koja je u Evropi integrisana duboko, koja je zaštitila svoje nacionalne interese, nije zaboravila za to šta mora da brani na Balkanu, ali s druge strane ide ka modernizaciji, ide ka tome da stvori fino mesto za život u Srbiji gde ljudi neće odlaziti u zapadni svet i tako dalje, nego će ostajati ovdje i graditi svoju budućnost. U tom kontekstu ja sam uvek za brže neke poteze i tako dalje, ali kada sagledam neke realnosti, onda sam, trudim se da budem objektivan i da kažem svaka čast, to je dobro i tako dalje. Hoću da kažem, čuju, prate, i poštuje se to što pričam, ali sad formalno da me neko zvao ne mogu to da kažem. Gospodine Miletiću, hvala vam puno što ste bili gost Televizije Naš. Hvala vam. Gledali ste Srbija Real. Ostanite dalje uz Televiziju Naša i budite sa nama i u nastavku programa. Prijatne noći.